Jutro će u Srbiji biti mestimično maglovito ili s niskom oblačnošću, koja će se ponegde na severozapadu, zapadu, jugu i Timočkoj krajini zadržati veći deo dana. U ostalim predelima duži sunčani period i malo toplije. Vetar će biti slab i umeren. U Podunavlju, Pomoravlju i Južnom Banatu povremeno jak, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 12 do minus 3 stepena, najviša dnevno od 0 do 5 stepeni. U predelima sa maglom od minus 5 do 2 stepena. Uveče i tokom noći postepeno povlačenje oblačnosti prvo na jugu zemlje. U Beogradu će danas biti pretežno sunčano i malo toplije uz pojačan jugoistočni vetar. Najniža temperatura kretaće se od minus 5 stepeni, a najviša dnevno oko 1 stepen. Prema prognozi za narednih 7 dana do petka se najavljuju ledeni dani. U jutarnjim satima bit će slabog i umerenog mraza od minus 9 do od minus 4 stepena, a najviša dnevna temperatura u većini mesta bit će ispod 0 stepeni. Do četvrtka pretežno oblačno, ponegde sa slabim snegom, uglavnom u južnim predelima. Od petka suvo sa čestom pojavom magle, dnevna temperatura bit će u porastu osim u maglovitim područjima. Blago poboljšanje biometeorološke situacije dovešće do delimičnog smanjenja tegoba većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa cerebrovaskularnim tegobama i povišenim krvnim pritiskom. Mogući su reumatski bolovi na raspoloženje i smanjenje radne sposobnosti kod meteoropata. Doktor Dejan Vuk Stanković, ja moram tako da ga predstavim, zato što je čovjek zaista, malo pre smo pričali, i on je dosta skroman ovako čovjek kad pričamo, i ja tek malo pre saznadoh. Doktor filozofije, tako? Jeste. Predavač? Predavač, doktor filozofije, jeste. Sve to tačno, ali ja prosto ne volim da te svoje titule akademski ističem. Ja mislim da je važno ono što čovek kaže i koliko je to obrazloženo, a DR, MR ili već šta vam stoji, to je nešto sasvim drugo. Ja ovde govorim o društvenim i političkim temama i tu govorim kao građanin. Ne predstavljam nikoga osim svoj pogled na svet i nekako mislim da tu titulu doktorsku koju sam zaslužio na Beogradskom univerzitetu, da to treba da ostavim za svoje studente, za svoje naučne tekstove, konferencije i slično. Ne volim ono doktor ovaj, doktor onaj. To mi je nekako bilo sastavni deo nekog podrazumevanja u obrazovanju i bilo je više ne motiv, ne cilj, to je bila posledica onoga što sam radio u jednom periodu života i volim da to tako ostane nekako. Vi ste to protagonizovali kao skromnost, a ja prosto ne mislim da je to bitno. Bitno je ono što kažete i koliko je to što kažete zasnovano na nekim činjenicama koje mogu svi, ukoliko se potrude, da vide ili da ne vide. Ima oni koji se trude da ne vide ono što vi kažete. Pa ti su mi najzanimljiviji. Pa dobro, ali sada ćemo nekako da se potrudimo da vidimo neke stvari na pravi način, nadam se na pravi način, a vi ste tu da procenite to. E da, to je možda najbolji koncept, biti otvoren na neki način i za one koji vas slušaju i gledaju i biti otvoren za svako pitanje voditelja bez nekih unapred formulisanih ideoloških ili ličnih stereotipa prema nekom. I, nažalost, to je jako retko imati taj otvoreni koncept kakav vi imate u emisiji, posebno kad još uključite i one zbog kojih se sve ovo radi, a to su gledalci. To je mi nekako uvijek bila strategija broj jedan, jeste, pa ako za njih radimo, pa zašto ne bi čuli mi šta naravno, u istom trenutku šta misle o svemu tome, a ne da posle kad pričamo neko, ne znam kakvu priču koja nam se sviđa, pa malo naštelujemo, malo našminkamo, pa pustimo. Ne, tu ste, javite se, 265-0485, jedino pravilo jeste, vodit ćemo računa da nikoga ne vređamo, svako ima pravo na sobstveno mišljenje. I tu ste, i tu smo, da vam svako kaže ono što misli, osim mene. Ima, da vam iskreno kaže. I treba jedno pravilo koje su Grci uvodili, pošto su oni izmislili taj javni dijalog i demokratiju, a to je da se jednom obraćate povodom jednog pitanja. I sve kažete u jednom i da to što jedno plasirate, to bude vaše mišljenje. Ja mislim da to bi bilo, kad bi naši ljudi u parlamentu, recimo, koji sede, uzimali u obzir to staro iskustvo grčke demokratije, tu niko nikoga ne bi pritiskao. Tu bi se, bila bi atmosfera relaksiranija. Jer vi kad uđete, recimo, u pregršt tih replika, tu odmah skliznete u taj žanr koji nema veze s politikom, nego krenete na lične uvrede, na neke sporedne efekte koje izazivate kod slušalaca, gledalaca, vaših političkih pristalice ili protivnika. Grci su to lepo ograničili. Svaki govornik može govori jednom, pa svi kad po jednom govore, onda tek eventualno može neko drugi.
I onda su i tekako vagali šta će da kažu, pre nego što donesu. Normalno, to su, ali takva postavka je to nekako... Ali pazite, to nikom nije palo na pamet da prosto ograniči ljude u tome. Što? Oni su... Ajde što? Pa ne znam, mi danas imamo svoja pravila. Svaka epoha izgleda hoće da piše svoja pravila. A oni su, kada su to iskustvo demokratije, u stvari iskustvo politike, krenuli da izumevaju, kada je politika postala javna stvar, onda su svi građani zapravo mogli da debatuju slobodno i razumno koliko mogu. I svako se pripremao, svako žele da bude što kompetentniji kada govori o javnim stvarima. I zato je ta reč imala cenu. Nisi ti sad mogao 100 puta da koriguješ sebe. Mogao si jednom da kažeš, pa ako te podrže i prepoznaju to što si rekao, onda ćeš ti sticati postepen ugled. O, ovako, svaki šef poslaničke grupe, svaki, ne znam, ovaj, onaj, može sve da blokira. Znate, u grčka vremena je bilo, recimo, nezamislivo da neko diže Pinokija ili da svira kitaru u njihovo vreme ili harfu. To kad sedneš da pričaš, onda stvarno razmišljaš ili da čupaš mikrofone, kao što je čupao Šešelj pre 20 godina. Dakle, to jednostavno tada nije moglo da se zamisli, jer je ta sloboda koju si imao kao građanin Atine, pošto je Atina izumela demokratiju, to je bilo nešto važno. Ali u ovom trenutku se takođe u hrvatskom pak parlamentu događa Pernar koga iznose, pa se to već viđeno tamo događa. Ali pazite, to je posledica zapravo i netolerantne kulture, a pomalo i političkog egzibicionizma. Dakle, nije to samo ovi su represivno nastrojeni, pa ne mogu da slušaju Pernara i njegove tirade, koje su manje više za naše uši prijemčive, nego je to posledica i njegove želje da se istakne. I da tako oni Sinčić da skrenu pažnju na sebe. Ovo vreme je prosto, mnogo više voli tu površnost. Mnogo više voli to da ti sad budeš zvezda na nekom Twitteru, Facebooku, da te stavljaju na YouTube-ove, ove one, da se to sada, kako se to kaže, moderno šeruje svuda. Nego što ti želiš da u toj instituciji dobiješ neku vrstu ugleda. Drugačije vreme prosto, a mi bi malo morali da korigujemo to vreme. Jer nema ništa od parlamenta ni u Srbiji, ni u Hrvatskoj, ni bilo gde, ako se političke razlike završavaju tako što jedni druge brutalno preglasavamo, vređamo i na kraju iznosimo fizički iz parlamenta. A nekako mi se čini, gospodine Stankoviću, da je sve nekako uprošćeno do jednog nivoa kada više to već... Pa to je to. To je upravo sada to. Sada deca pitaju Google. Mislim, to je postalo obično. Pa pitaj Google. Pa šta sad? Pa nema veze. Ne, pazite. Tehnika koji sve u ovom svetu može se zloupotrebi, a može da se na pravi način koristi. Pa, upravo dakle, to. Taj Google može da vas odvede na gomilu adresa koje vi, naravno, možete da istražujete i da preko njih stičete neka nova saznanja, otvarate neke nove vidike. Ta tehnika, naravno, može da bude istovremeno i zamena za vašu neku, ajde da kažem, za neku vašu istraživačku delatnost. Recimo, imate, Google ima razne sekcije, recimo, konkretno znam, pošto se bavim i naukom pored predavanja, imate Google Akademika. On vam izlista sve moguće tekstove o nekoj temi koji su onda spremljeni nekim drugim pretraživačima. I sad vi, umesto da sami kopate, kao što ste radili pre 15-20 godina, vama Google da spisak i vi pronađete te tekstove, ako imate pristup, naravno, tim drugim bazama podataka, i lakše možete da istražujete. Ali možete da ne znači to da Google ne znači da vi ne istražujete. Google vas podstiče da istražujete ako ga pravilno koristite. E sad, imate ove koji odu na Google, pronađu neki tekst, copy, paste, gurne i kraj. E, to je loša upotreba Google-a. Ili bilo kog drugog pretraživača. Odlazili u arhiv Radio Beograda, u arhiv politike, sedeli tamo, dobijali, iznajmljivali praktično sat. Nikakav problem nije, gospodine, da vi to radite i na Google-u. Ili na bilo kom drugom pretraživaču. To nije uopšte sporno. Nego je sporno što vi s tim radite. To je znači opet do vas je odluka. Dakle, tehnika vam je dala šansu da jednim klikom sve pronađete. Vi sada, dobar dan, Beograd. Dobar dan, sad Mirović, pogodan je ovdje pri telefonu. Izvolite, Stanimirović, izvolite. Da vas pohvalim kao voditelja, imate izuzetne goste i vrlo rado slušane ljudi.
Teo sam da zamolim gospodina, ako može da mi nešto razjasni, jer ja sam akcionar Beogradske konfekcije Beko u stečaju, što nema veze sa ovim gostovanjem, ali teo sam nešto da pitam. Interesuje me što vrlo često dobijamo odgovore kada se nekom nešto obratimo, da nema političke volje. Pa me interesuje otkud taj bezobrazluk za političku volju. To važi politička volja za mene, ali ne važi za neke druge koji su u nekim institucijama. Kakva je to politička volja da ja neki odgovor ne mogu da dobijem zato što je taka politička volja vladajuće strukture? Pa zar ustav i zakon nije isti za sve? Nažalost, meni se čini dosta dugo, od 2000-te na ovamo da nije. Pa me interesuje da mi gospodin objasni šta je to u stvari politička volja i kakav je to uveden novi bezobrazluk u političkoj sferi. Zahvaljujem na razgovoru. Prijatno. Pa ja se bojim da je jedan od ključnih problema upravo ovo što ste vi prepoznali i identifikovali, a to je da mi ne živimo u poretku u kome postoji još uvek vladavina zakona, nego postoji vladavina ljudi, odnosno njihove volje. E sad, konkretan slučaj vaš ja ne poznajem, nemam relevantne činjenice, ani ne baratam baš zakonom o stečaju da bi mogao da vam dam konkretan odgovor, ali ako bi analizirao to što ste vi rekli, ja mislim da je najveći izazov za ovu zemlju da postepeno i neopozivo ide u pravcu toga da politička volja zapravo znači volju da se primeni zakon. Odnosno da se svi građani, u ovom slučaju i vi i drugi akcionari, tretiraju jednako. I da svakome pripadne onaj udeo u vlasništvu ili onaj udeo u dobiti ili već čemu u stečajnoj masi te kompanije koji vam zaista zakon dodeljuje. I mislim da je to nešto zašto u krajnjoj liniji, ako nema te famozne političke volje, ljudi treba da se izbore. Da li ćete vi u tome uspeti ili nećete uspeti, to niko ne zna, ali dobro je što imate i građanske hrabrosti i, ajde da kažem, još uvek istrajnosti da tu stvar činite javnim. To, nažalost, u Srbiji ne zavisi od političke garniture. Ja mislim da je to mnogo dublji problem. I zato vi čekate od 2000. godine do danas. Mislim da je to jedna od stvari koja će biti ključna za napredak ove zemlje, a to je da stvari ne zavise od političke volje, nego da zavise od zakona. Prijedor, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro. Drago je taj telefon, ali je mi jednako šučurasto, hladno, prohladno, maglovito. Ovako, ta tema što gospodin Dejan priča je toliko interesantna, pa se ja tako postavljam pitanje da nam uopšte trebaju zakoni kad mi njih provodimo i tražimo onako kako hoćemo. Pa nije to moje pitanje, to je bilo prethodno pitanje prethodnog gledovaca. A da ja postavim pitanje gospodinu Dejanu, koji izuzetno cijeni. Ovako, spomenuo je staru Grčku. Od stare Grčke do dana današnje, čak u ekonomskom, političkom i socijalnom pogledu prolazila države uređenja poreci koji su isključivo imali hibris politiku i vladovinu. Eto, hvala vam lijepo da ste mi živi zdravi. I vi. Pa, upravo je za Grke iskustvo politike bilo iskustvo ograničavanja ovoga što ste vi pravilno citirali hibrisa, odnosno te volje koja je lišena bilo kakve izvorne dobrote, odnosno bilo kakve izvorne sklonosti ka opštem dobru. I ja mislim da ovo što ste i vi konstatovali i ono što je konstatovao vaš prethodnik jeste u stvari ono što je najveći izazov svake politike. A to je zauzdati hibris onih koji vladaju i stvoriti mehanizme na osnovu kojih možemo da ih kontrolišemo, činimo odgovornim, pa ako hoćete i mehanizme na osnovu kojih možemo da ih zamenimo nekom drugom političkom elitom koja bi mogla više da izađe u susret nekim očekivanjima građana. Ono što moramo svi znati, bez obzira koliko nam to teško bilo, jer mi smo savremenici jednog doba u kome nastaje demokratija i uređena pravna država, je da pravni poredak u jednoj zemlji je stvar evolucije, dakle postepeno nastaje. I drugo, pravni poredak nikad ne nastaje samo voljom onih koji sede u institucijama sistema, nego nastaje i kroz borbu ljudi na koje se zakon odnosi. Dakle, vi se morate prosto izboriti za to da bude priznato načelo zakonodavnosti, zakonitosti u jednoj zemlji. Neće vam to ni jedan koji je na vlasti dati sam od sebe.
Za to se morate, prosto kako Hegel kaže, za svoju slobodu se moraš izboriti. Ona ti neće biti data činjenicom da si ti građanin u jednoj zemlji, nego se ti za tu slobodu uvek boriš. Boriš se da ti je prizna onaj drugi. I to je sva teskoba zapravo političkog života, ta stalna borba koja se odvija zapravo za priznanje naše slobode, naše jednake slobode koju treba da imamo sa drugim čovekom. I u tome je dramatika čitave naše istorije. Vi kad gledate zapravo nas i kao narod, mi se sve vreme borimo da budemo priznati kao slobodan i nezavistan narod, jeli od uticaja drugih. Da budemo jednako tretirani kao drugi narodi ovde. Pa čitava naša regionalna politika se zapravo vrti oko tog pitanja. Ono je naravno kamuflirano u različite te spoljnopolitičke prioritete koje imate, u različite aranžmane u koje ulazite. Ali se vi uvek borite u krajnjoj instanci za to da bude vaš subjektivitet priznat. Evo i kod gospodina koji živi u Prijedoru, u Republici Srpskoj. Vi se borite zapravo da Republika Srpska bude jednako pravno uvažena kao i ostatak Bosne i Hercegovine, je li tako? Dakle, kao što se borite i da Srbija bude jednako i ravnopravno uvažavana kao i druga država u međunarodnim odnosima, bilo da je to regionalni kontekst, evropski kontekst ili širi globalni kontekst. Dakle, politika podrazumeva to iskustvo borbe, a kod nas se dešava upravo jedan proces koji vas pomalo odvaja od tog konteksta, a to je povlačenje ljudi, neka vrsta ravnodušnosti, neka vrsta odsustva želje da u političkom životu učestvujete. I to se vidi po tome kako malo izlazimo recimo na izbore, kako malo imamo novih nekih lica na političkom planu itd. Je li to neka vrsta političke apatije? Pa jeste. Ona postoji zato što postoji, ja bih rekao, i više nego opravdano razočarenje demokratije. Mi imamo 25 i više godina iskustva demokratskog poretka. Od 90. godine na ovamo mi smo ustavom dozvolili višepartijski sistem, dozvolili smo slobodu govora, slobodu mišljenja, slobodu udruživanja, dakle te osnovne neke demokratske političke tekovine, ali nismo dobili ono što je prednost demokratije, a to je da smo stvorili sistem koji kontroliše vlast i koji vlast tera da bude uvek odgovorna, nego to zavisi od toga koliko će koji političar zapravo biti sam odgovoran. Kod nas sistem još uvek ne čini političare odgovornim. Taj sistem je u nastanku, vrlo sporo se razvija, svuda se sporo razvija, da se odmah razumemo. I svuda je bio proizvod demokratski sistem, taj sistem koji kontroliše političare i tera ih da rade u interesu opšte i dobra. Svuda je to bio, da se razumemo, proizvod istorijskog razvoja. Nemojte misliti da su u Engleskoj oni mnogo više skloni demokratiji nego mi ovde na Balkanu, pa su postali demokrate odmah kad su doneli, ne znam, Magna Carta Libertatum ili kad su 1688. ne znam, izvršili prvu građansku revoluciju, ili i Francuska revolucija je bila borba staleža da budu priznati, i Engleska Glorious Revolution je to bila, i Američka revolucija je bila borba za to. Dakle, i one građanske revolucije 1848. u Evropi su to bile. Dakle, uvek ste vi to imali. Nikada vi niste bili neko kome su oni koji su na vlasti davali prosto pravo da ih kontrolišete, smenjujete, u javnosti kritikujete itd. Dakle, to ne treba imati nikakvu iluziju. Dakle, svako ko je građanin ove zemlje mora da zna da ćemo mi usavršiti naš politički sistem u meri u kojoj se mi angažujemo kao pojedinci u njemu. Neće niko drugi. Kao što sneg neće da vam očisti gradsko komunalno preduzeće ispred vaše kuće, nego ga vi morate očistiti da vi ne bi pali i da ne bi pao onaj koji prolazi pored vaše kuće ili zgrade, jer grad čisti ono što su prometne ulice, jeli, koje koristi najveći broj građana, najveći broj vozila, tako isto i politički sistem. Neće vam uvek političari isporučiti sve ono što vama treba. Vi morate jedan deo i od njih da tražite i da dobijete ukoliko ste dovoljno sposobni da ih pritisnete. A sada vi, naravno, izvolite. Alo, dobar dan. Molim vas da konkretno, gospodina, da konkretno jedno pitanje, da ne okolišamo. Evo ovako, moje mišljenje je šta gospodin misli o tome da gospodin Trump neće više voditi puno računa o Evropi, niti o nama puno, mislim, u stvari, pazite, Amerika nema više financija, oni udaraju sad na njega, oni nisu više financijski sposobni da svud u svakom svetu
svoj nos guraju, kako bi običnim rečnikom rekla. Znači, oni nemaju više financija, zato se on povlači, izgrađuje sad Ameriku samu, jako vodi računa o američkom narodu, zaposlenje i tako dalje. Međutim, to je veoma velika opasnost za Evropsku uniju i za nas, jer će ovde da nastupi kaos. A zato vam moja procjena, a ne mora znači da se vi slažete, gospodine Stanković, ili već kak se zovete, ne znam da li sam dobro izrekla. Ali šta vi mislite o tome? Ja mislim da ne zato što je on je dobar čovjek i on hoće pravdu, to se vidi, on će se obračunati sa svim ovim dosadašnjim nepravdama, ali stvar je, ja mislim, u financijama, da jednostavno je Amerika nema više sredstava, tako da ona mora podići dolar, mora sebe gledati, ostaviti ostale po strani i da bi moglo u Evropi da se kaos. I budite spremni, kao što sam ja ovdje spremna, svi smo mi u opasnosti da bude i rata. Nisam, dragi Bog, ne znam, ali moguće. Kažem vam, ne zato što on nekakav loš čovjek ili to, nego to je tako, to će se tako odvijati. Evo vaše mišljenje, molim vas kažite, šta vi o tome mislite? Hvala vama, puno prijatno. Puno pozdrava, ovdje je jako, jako hladno, poledica, ne da mi se van izlazit, evo toliko. Hvala puno, znači nema... Dobro i doviđenja. Doviđenja, ovo je bio izvještaj iz Nemačke i pitanje iz Nemačke. Mislim da je tačno da za Trumpa Evropa neće biti jedan od prioriteta. Mislim da će on tražiti najpre rivalitet sa, da reše pitanje rivaliteta sa Rusijom. Dakle, to zaoštreni odnosi koji vladaju između Amerike i Rusije poslednjih nekoliko godina, što je neki legat Obamine administracije koji je snažno podržan i od Hillary Clinton. Mislim da će to on pokušati da prevaziđe te prilično velike razlike, zato što je Trump identifikovao kao najveću opasnost za Ameriku ne Rusiju, nego ISIS. I tu je pomoć Rusije vrlo važna i u obaveštenom smislu i u vojnom smislu. Dakle, i tu će se verovatno napraviti neki deal. Trump je još u kampanji, a videli smo i u ovom inauguracionom govoru, rekao da će ići ka tome da promeni odnose prema Evropi. Amerikanci, barem oni koji su podržali Trumpa i sam Trump, misle da oni suviše mnogo finansiraju bezbednost Evrope time što održavaju NATO. Njegova poruka još i kad je bio i u vreme takozvanih primaries i u vreme same kampanje je da će on razmotriti način na koji se NATO finansira. Dakle, evropske zemlje će morati više novca da izdvoje za pitanje svoje bezbednosti. To pre svega uključuje Nemačku kao najbogatiju zemlju. Po standardima nekim to je 2% od nacionalnog dohotka. Dakle, 2% od budžeta bi trebalo da ide u vojne svrhe, odnosno u NATO. Sada malo koja zemlja, posebno te bogate zemlje, izdvajaju za to. Amerikanci vide da je to trošak. Ja se ne bih baš potpuno složio da oni nemaju finansijskih sredstava, imaju oni finansijskih sredstava, nego žele da izvrše neku vrstu njihove alokacije. Da relaksiraju sobstvenu proizvodnju. Da relaksiraju svoje troškove. Izvinite, od 45. godine na ovamo, u stvari od trenutka kad je osnovan NATO, sva neka, ajde da kažem, napredak Evrope je u velikoj meri bio u korelaciji s time što je Amerika pružala neku vrstu bezbednostnog štita. I onda evropske zemlje, umjesto da razvijaju svoju vojsku, da razvijaju svoju vojnu industriju, su oslanjali na Amerikance. Oni su bili u savezništvu sa njima, ali najveći deo troškova i najveći deo ulaganja u tu industriju je bio američki. I onda iz te perspektive Trump kaže, pa čekajte, mi vama pružamo zaštitu. Vi morate, ako već nemate sopstvene armije, da učestvujete više finansijski u tome, jer nas čekaju neki drugi izazovi. Jer za njih je izazov sada Azija. Znači, taj zaplet sa Kinom, pre svega ti bilansi američki koji postoje sa Kinom i nadiruća kineska moć je ono što Trump anticipira kao najveći globalni izazov za Ameriku. To je ISIS. I u tom kontekstu njima je potreban pakt sa Rusima. E sad, Rusi su percipirani od strane i Nemačke i jednog značajnog dela srednje i istočne Evrope kao najveća opasnost. To je legat hladnog rata i Nemačka Rusiju zapravo negde potencijalno vidi kao, ne kao saveznika, nego kao izvor pretnje. Barem oficijalno gledano.
I ono što Evropi zapravo treba jeste neka vrsta i američko-ruskog pakta i nemačko-ruskog pakta, koji bi zapravo potpuno drugačije identifikovao pretnje. Jer, pazite, sve zemlje NATO-a iz bivšeg Varšavskog pakta kao svoju prioritetnu pretnju, pored terorizma koji pretnje celokupnom čovečanstvu, vide Rusiju. I to, pazite, to će vam otvoreno reći. I Baltičke države, i Poljska, i Češka, i Slovačka, i Mađarska, i ne znam, verovatno i Rumunija, i Bugarska. Oni će vam reći da je to tako. Nemačka se na to nadovezuje, isto tako. Dakle, verovatno Trumpov deal, mogući sa Rusima, promenit će i percepciju pretnji u Evropi. Ako se to dogodi, Evropa može da malo bude relaksiranija od mogućnosti koju navodi naša slušateljka, to je mogućnost nekog novog ratnog sukoba. Imate sada vi vaš minut, pa onda ja sam spremio neka sopstvena pitanja koja nikako da postavim, ali naravno vi imate prednost, to je zbog toga. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li se čujemo? Savršeno. Gospodine Nešo, veliki pozdrav, Goran je ovdje iz Beograda. Goran, želim prvo da vas pohvalim, znači, prilikom uključenja vaša operaterka ili već kako bih nazvao, niti mi je tražila ime, niti telefon, što rade na drugim televizijama, što mi govori da može svako da se uključi i da kaže šta misli. I u tom pravcu puno vam hvala i sve čestitke. Za vaše gosta imam pitanje, pošto se pojavila informacija na društvenim mrežama, a i očigledno je da je gospođa Melanija srpskog porekla. Da li to može da nešto dobro donese ovoj našoj zemlji? To je i pitanje. A za vas jedna mala kritika. Primetio sam da dovodite goste vladajućih partija uglavnom i ne, dok poslanike opozicije recimo ne zovete. Pa ako ne može zajedno, makar odvojeno, neka se ipak čuje i druga strana i tako. Ništa, eto, veliki pozdrav, da vam ne oduzimam mnogo vremena, prijatno. Sačekajte, sačekajte, kočite, jeste tu? Otišao. Niste valjda otišli već? Tu sam, tu sam. E, sačekajte, ovako, bio je Šutanovac pre par nedelja, Borko Stefanović pre jedno mesec i nešto dana, bio je Nebojša Krstić, bio je Šešelj više puta, bili su mnogi ovde, ja zovem sve. A to što gospoda iz SNS-a u ovom trenutku baš ne dolaze ovde, to je njihov problem. Ja to tako javno kažem, to tako javno jeste. Pozvao sam mnoge svoje i prijatelje ako hoćete i tako dalje. Čak oni manje dolaze nego što bih ja voleo. Voleo bih da se ponekad neko pojavi bez obzira kojoj opciji pripada. Upravo je obrnuto. Ja to javno kažem. Upravo je obrnuto. Svi su pozvani, sva su vrata otvorena. Od predsjednika Dodika do ne znam nija koga kad je recimo Republika Srpska u pitanju. Međutim, vrata su otvorena, a oni ne dolaze. Ja to ne znam, ja nisam zbog toga kriv, verujte mi. I evo sada kažem, još 10 sekundi, svi su pozvani. Ova su vrata svakom otvorena, kao i vama kada ste se javili. Naš je princip, ta vrsta demokratije, evo ja ću od profesora, doktora da čujem, koji je doktorirao na tom planu, dakle, da li sam u grešci? Potpuno su otvorena. Šta je sa gospodinom Obradovićem? Kojim Obradovićem? Iz Dveri. Šta je sa gospodinom Radulovićem? Svi su pozvani. Čujete šta priča? A da li smeju da dođu ovde da budu na crti, da budu izloženi vašim komentarima, e, to je druga priča. Ja sam spreman da budem ovde i da se na svaki način obraćam iskreno i da pozovem nekoga i da se potrudim da budem dobar domaćin. A to što neko hoće da dođe ili neko neće da dođe, nemojte meni spočitavati. Dobro, nisam vam spočitavao, gospodine Nešo. Pa rekli ste da ste primetili kako ja zovem koga. Ajde, recite mi ko je bio iz Srpske napredne stranke poslednjih godinu dana. Nije sad važna brojka. Ja vam samo kažem, želim da se čuje i druga strana. Pa to i ja želim. Da prave cirkus, jer oni obično naprave cirkus, možete odvojeno da ih pozovete. Pa ne, zovem ih kako god. Zajedno, odvojeno. Svaki mesec dana po nekom. Znači, nebitno je. Mi smo se dogovorili, imam podršku i direktora i vlasnika kuće BN televizije, gospodina Trišića, i vlasnika ove ovde kuće, gospodina Zorana Bašanovića, potpunu slobodu da bilo ko dođe, ko to želi, a svi su pozvani.
da se razumemo. Eto. Evo, ja mogu dobro, da kažem iz dobro. Perspektive. Ništa, gospodine, nešto. Pozdrav. Ja mogu da kažem iz perspektive mog poziva. Vi ste mene pozvali 2-3 puta, ja nisam mogao, jednom sam putovao u Budimpešt, to je neki naučni skup. Jednom sam putovao u Mostar na neki drugi naučni skup. Nešto smo se dogovarali oko nove godine, evo tek sad sam našao vremena da dođem. Dakle, zvali ste me na drugi telefon koji manje koristim, pa ja sam idao 3-4 dana posle, pa sam se javio. Ja sam ovu emisiju uvijek doživljavao kao emisiju koju zaista može da dođe čovjek bilo kog političkog uverenja. Potpuno. Za razliku od nekih drugih televizija koje su kao demokratske u svom jeli, brendu, a nisu baš mnogo demokratske kada je reč o onom stavu koji možete da zastupate. Ja mislim da kod vas nema tih crnih lista gostiju. Ma kakva crna lista? Ne postoji. I ima direktno kontakta sa ljudima. Samo je bilo bitno... Bilo je slučajeva, ja sam ovdje nekoliko puta gostovao, kada čovjek kaže nešto što se meni ne dopada ili s čime se ja ne slažem, ja to saslušam, ja to čujem. Nisam nikad imao sagovornika s druge strane, ali u principu ljudi moraju se uči demokratiji. Demokratija nije kada sedne nas trojica koji isto mislimo, pa sad ponavljamo to na različite načine ko papagaji, nego demokratija je da pronađeš način da kažeš i različito od onoga ko je tvoj sagovornik, a da to ne proizvede neku vrstu ličnog konflikta. Dakle, demokratija ne treba da stvara zlu krv među ljudima. Naprotiv. Nažalost, kod onih koji su demokrati, nigde nisam video ni jedno ko je liberal, dakle, niko ko je sklon slobodi, koja podrazumeva jednaku slobodu i koja kao ishod može da bude, takav da se mi potpuno različito orijentišemo i da različito mislimo, a da se zbog toga lično ne mrzimo. E toga ste najmanje bili svedoci, ne samo u televizijskim emisijama, nego i, nažalost, i u institucijama sistema i u medijima. Evo, pogledajte samo naslovne strane današnjih novina, vi ćete vidjeti da su tu manje više sve negativne poruke, osim ove poruke koja je potekla iz jučerašnjeg obraćanja premijera Vučića, koja se odnosi na ulaganje u zdravstvo. Sve su vam manje više ili neke dramatizacije odnosa na globalnom nivou ili su neke druge na ovaj ili na onaj način negativno intonirane poruke. I onda se ta psihologija iz medija, u stvari psihologija te naslovne strane, prenosi naravno svesno ili nesvesno, kad vi u kontinuitetu to imate na internetu, u štampanim medijima, to se prenosi na građane koji prate politički život. I zato mi nemamo to iskustvo trpeljivosti, nego večito živimo u nekom vremenu netrpeljivih političkih opcija i zato možda neko neće da dođe, zato što misli da je ova televizija ovako ili onako orijentisana, pa onda, Bože moj, on ne želi tu da bude zato što se plaši neke medijske naveštaljke, plaši se da ne bude iskarikiran, da ne bude omalovažen i tako dalje. A u suštini čovjek treba da dođe, da sedne, da vidi o čemu se radi i da onda posle toga prosudi. Ja nisam primetio, moram priznam, kod vas, u vašoj emisiji to. Pazite, kod vas je u vreme kampanje, koliko sam ja video, gledao sam taj klip, taj intervju na televiziji, više od 3 sata bio predsjednik Srpske radikalne stranke. Bio više puta po 3 sata. Ne, pazite, 3 sata u toku kampanje. Tu vrstu podrške za opoziciju nisam video na drugim televizijama. Čak i na onim koje su radikalno protiv sadašnje vlasti. Čak nisam video ni da vlast negde ima takvu podršku, iako svi pričaju o nekoj medijskoj diktaturi, da sedi, ne znam, Vučić 3 sata i da obrazlaže svoj program, svoje političke stavove itd. Dakle, ova televizija ima, ajde da kažem, nekonvencionalno, vjerovatno, taj pristup kroz vašu emisiju i kroz neke druge političke sadržaje. Ali, Bože moj, valjda po tome hoće i da se razlikuje od drugih. Je li samo da, sad se setih jednog sastanka na kojem sam bio prisutan kad je tada nije bio predsjednik Vlade, pomenuti gospodin Aleksandar Vučić, rekao, kritikovao neke ljude koji su krenuli da forsirano nastupaju po nekim različitim programima na različitim televizijama, rekao, ljudi, kada se ja pojavim, a bio tada u žiži interesovanja, kaže, kad se ja pojavim negdje, ja sam svestan da 8 minuta je neko vreme kada sam, koliko sam interesantan gledalištu. Ne više. Ne više. A kaže, onda je konkretno prozivao neke ljude. Ti, kaže, pola tamo sata, ti tamo sat vremena si nagažen, ti si tamo toliko, kaže, ljudi moji, uzmite se u pamet, 2-3 minuta, dajte informaciju, dovoljno je.
I zato sada je naravno drugačija situacija, sada ga prate mediji gde god da korakne. Ne, pazite, mi živimo u jednom vremenu. Pazite, mi živimo u jednom vremenu. Pazite, nezavisno od toga da li je premijer Vučić, Dačić, Cvetković ili bilo ko drugi. Dakle, mi živimo u vremenu hiperinformisanosti. Dakle, vi možete sve da stavite na te kanale kao što je YouTube, Dailymotion ili na ove socijalne mreže, Twitter, Facebook, Viber, ne znam ni ja već, Instagram ili kako se to zove, i da to bude rašireno tako da u sekundi hiljade ljudi to može da pročita, vidi, snimi ili tako, podeli i tako dalje. Dakle, danas pričati o tome da neko nije zastupljen je potpuno apsurdno. Dakle, svako može da pravi blog, svako može da pravi tweet, svako može da... Nije više televizija taj monopol na vidljivost. Ostvarila se ona vizija Andy Warhola. Svi će imati svojih 15 minuta za svoju popularnost. Apsolutno, 15 minuta slave. Kao što su ostvarili su se i reality programi. Ne znam koliko se sećate, ali Andy Warhol je u stvari prvi snimio onaj film gde 24 sata snima sebe kako leži u krevetu. Tako je. E, a mi danas gledamo na televiziji. To isto. To isto. Šta su oni programi gde razni učesnici, ne znam, tih reality showa rade? Pa rade to što on anticipirao 67. 8. godine kad je uzeo onako iz eksperimenta da snima šta on radi u toku svakodnevice i gurno na film. Ajmo sad ovako. Ajte vi ako ste tu. Ako ste tu, tu ste. Halo? Halo, dobar dan. Izvolite, dobar dan. Dakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda i šta kažete? Želim da pozdravim vas i vaše goste i ja isto da pohvalim ovaj vašu saradnicu Snežu, da je ljubazna. Jeste. Je li vas pitala kako se zovete? Nije, nije. Je li vas pitala odakle zovete? Nije, nije, nije. Je li vas pitala šta ćete da kažete? Ništa, ništa, ništa. A sad kažite šta hoćete. Želio bih da postavim pitanje, dva pitanjima za gospodina Stankovića. Izvolite i jedno i drugo. Pojavljaju se u medijima da li će se američka administracija, ova nova, Trumpova, da li će se miješati manje na Balkan, da li će biti manje miješanja administracije i šta misli da li će Crna Gora ući u NATO, pošto se... A što se tiče ovaj... Hvala vam! Ajmo sad, ja mislim da ovo prvo pitanje lakše nego... Ovo drugo pitanje lakše nego prvo. Crna Gora je debelo zakoračila, ja mislim, u NATO i bilo bi stvarno iznenađenje ukoliko bi oni bili odbijeni za tako nešto. Ja mislim da čovjek u poslednjim nedeljama Obamine administracije skoro čitavu tu proceduru završila zapravo za ulazak Crne Gore u NATO, jedino ako ne dođe neka politička odluka, baš onako par excellence, da oni, što bi se reklo mornarskim jezikom, dižu sidro odavde i da zbog nekog, ajde da kažem, šireg dogovora sa Rusijom, koja se strašno protivi ulasku Crne Gore u NATO, da zbog odnosa sa Rusijom Crnu Goru ostave u hodniku, u predsoblju ili, ne znam, u bašti NATO-a, i tako da figurativno kažem. Što se tiče uticaja na Balkan, ja sam malo čas rekao da mislim da Balkan daleko od toga će biti prioritet kao što je to bio slučaj 90. godina. Za razliku od Hillary Clinton, čiji je muž ovdje imao aktivnu ulogu tokom 90. u uspostavljanju tog poretka ili onoga što zovemo Pax Americana na ovom prostoru, mislim da Trump nema te ideološke stege, nema tu istoriju u odnosu na ovaj region. Jedino što ga vezuje jeste njegova žena koja je poreklom Slovenka, koliko ja znam, Melanie Trump. Ali da li će ili neće ostati prisutna Amerika? Da, hoće. Da li će se dramatično promeniti njihova politika? Mislim da neće. Da li će doći do revolucionarnih poteza? Nažalost, neće. Da li možemo da očekujemo fleksibilniji pristup prema srpskom pitanju? Možemo, ukoliko se potrudimo da srpsko pitanje formulišemo i predstavimo tako da Amerikancima bude razumljivo. Da li će nastaviti da podržavaju evropske integracije ovog regiona? Da, hoće, ali evropske integracije su, po mom mišljenju, danas više metafora nego što su neko stvarno političko opredeljenje. Metafora u kontekstu nekih unutrašnjih reformi koje smo započeli, a koje treba da završimo da bi bili slobodna i uređena zemlja. Pitanje kada ćemo doći na red za članstvo u Evropsku uniju, jer sama Evropska unija treba da se
reformiše, to jasno pokazuju i Brexit i stanje u Grčkoj i ne znam, rast desnice u centralnim evropskim državama, od Francuske i Holandije kao zemljama osnivača Evropske unije, pa preko Nemačke gde raste ova alternativa za Nemačku i Italije u krajnjoj liniji gde je Matteo Renzi doživeo kao evropski političar, gde je doživeo neku vrstu poraza na referendumu oko ustavnih promjena. Dakle, vi u principu i Austrija, koja je isto tako zemlja, jedna od ključnih zemalja za ovaj deo sveta Evropske unije, gde isto tako desnica koja je antievropska, vrlo jaka za 1,5% su izgubili predsjedničke izbore, a Solo su kao stranka najjači, stranka slobode koju vodi ove Strahe. Dakle, Evropa je pred iskušenjem koje se tiče njene unutrašnje reforme, ali to naravno ne znači da Srbija sve one vrednosti, sve one iskustva, sva ona pravila pisana i nepisana koje vlažu u Evropskoj uniji, koje su omogućile da te zemlje imaju odgovorniju, efikasniju, recimo, administraciju ili bolje poslovno okruženje, da Srbija to ne treba da prihvati, ali mislim da evropske integracije neće izgledati tako. Amerika će vjerojatno načelno to nastaviti da podržava, ali neće biti toliko aktivno u Evropi kao što je to bio slučaj. U ostalom, ova priča oko NATO-a koju smo pričali malo čas pokazuje zapravo da će Amerika tu redefinisati odnos. Ali to neće biti prioritet. Prioritet su Kinezi, prioritet je Bliski istok i prioritet je dogovor s Putinom. Pa da vidimo onda da li je Beograd napravio pravu stvar. Broj 10. Broj 10. Šest meseci posle posete kineskog predsednika Srbiji i razgovora o dolasku njihove najveće banke, posao je završen. Ovaj dan upamtit ćemo kao početak velikih prilika koje se ukazuju Srbiji, kao ispunjenje obećanja da će Beograd postati regionalni centar, a Srbija lider u mnogim oblastima, ekonomskim i bankarskim posebno. Gosti iz Kine ističu da se odnosi dve zemlje poslednjih godina konstantno unapređuju i da je Srbija postala njihov prvi strateški partner u centralnoj i istočnoj Evropi. Saradnja dve zemlje daje kontinuirane rezultate, ovog puta otvaranjem kineske banke. Nadamo se da ćemo nastaviti da promovišemo bilateralnu finansijsku saradnju koja će kompanijama i narodima dve zemlje doneti još veću korist. Očekuje se da kineska banka prati projekte kineskih kompanija u Srbiji, a da srpskim privrednicima približi veliko kinesko tržište. Prvi čovek srpskih finansija računa i da će uz nju srpski javni dug postati jeftiniji. Najvažnija stvar koju ja očekujem kao posredni efekat prisustva Bank of China u Srbiji jeste pomoć da Srbija produbi kvalitet i smanji troškove finansiranja javnog duga Srbije. Kineski ambasador koji za sebe kaže da je Srbin kineskog porekla podseća da se u januaru slavi i kineska nova godina i to godina petla. U tom smislu kaže, od danas kineska banka počinje da kukuriče. Predavaće kukuriče, kaže, kineskim kompanijama kao i investitorima iz drugih zemalja da oni dođu u Srbiju. Srbija je miroljubiva zemlja. Politička stabilna zemlja, narodi su gostoljubivi i vredni, nego oni dođu i investiraju u Srbiju. Dakle, videli smo ovo, da vidimo sada da li smo bili dovoljno mudri i jesmo li dovoljno mudri, kad gledajući sada ovo izvješće otvaranje kineske China Bank ili Bank of China u Beogradu, u Srbiji, čak regionalno gledano. Kako tumačite sve ovo? Pa za mene je to dobar potez iz prostog razloga što raste kineski uticaj u svetu. To je vodeća svetska ekonomija. Mislim da su oni jedini koji u ovom trenutku imaju dovoljne zalihe keša da plasiraju u neke projekte koji naravno će biti u njihovom interesu, ali i u interesu zemlje u kojoj će taj novac biti ostavljen. Kinezi su se pokazali zapravo kada je reč o saradnji sa Srbijom, ne na mnogo primjera, ali na dovoljno primjera da imamo razloga za blagi optimizam. Ali i sa njima, pazite, kao prvom trgovačkom civilizacijom, suština je zapravo veština pregovaranja. Da li mi znamo da se s njima dogovorimo i da li mi možemo da ono što je prioritet za nas dovedemo u korelaciju sa onime što je njihov interes. Interes je naš da imamo jaku infrastrukturu. Bilo bi sjajno da realizujemo sve, recimo, dogovore sa Kinezima oko ulaganja u energetska postrojenja, jer energetika je tačka razvoja naše zemlje. Bilo bi fenomenalno da mi uspemo da podignemo turističke kapacitete Srbije tako da postanemo privlačni za Kineze.
još bolje bi bilo, možda i najbolje od svega, kada bi sa Kinezima napravili neki političko-ekonomski dogovor oko preuzimanja Bora po modelu po kojem je preuzeta Železara. Što da ne i ta pruga Beograd-Budimpešta, ukoliko je to deo nekog šireg paketa gde Kina od luke, ne znam, Solunske ili Pirejske luke pokušava da gradi svoj put svile, da će da plasira lakše robu na tržište Zapadne Evrope. Mi smo na dobrom tranzitnom mestu, ali moramo znati da Kinezi su strpljivi i kod njih vreme nije tako dinamična kategorija kao za Evropljane i Amerikance. Kod njih se žuri polako, ali se dolazi sigurno. E, to je ta istočnjačka filozofija. Vidite s kakvim oni mirom to rade, ali rade. I pazite, pre 40 godina Kinezi su dolazili ovde da gledaju tehnologiju. Danas, pogledajte kako izgleda Šangaj. To je najmodernije od modernijeg. To je centar berze, to je tehnološki centar, naučni centar. Oni ulažu mnogo u nauku, u tehnologiju. Oni ovladavaju mnogim znanjima. Oni su privlačni za svakoga u svetu. Zašto da ne? Drugo, Kina od vas ne traži nikakve posebne koncesije. Da se razumemo, zašto bismo se mi bavili, ne znam, pitanjem ljudskih prava u Kini ako mi možemo da rešimo pitanje, ne znam, borskog rudnika. Neka se bave tim pitanjem oni koji su mnogo više za tako nešto zainteresovani. Možda i zato treba da u tim političkim odlukama ne budemo onako ideološki slepi pa da pratimo te puteve, ne znam, kojima su išle neke istočnoevropske ili srednjeevropske zemlje, pa sad mi udarimo Kinezima osudu zbog ljudskih prava, a propadne nam recimo posao tu, ili da se bavimo Dalaj Lamom, a da nam infrastruktura stoji onako kao pre 50 godina. Jer i Dalaj Lama se ne bavi nama. Dalaj Lama poručuje da jedva čeka da se Putin i Trump dogovore za dobrobit celo čovečanstva. Ali vidite kako je mudar čovjek. To je rekao. Ajde sad ovako, ovo je bilo to. Ja se nadam da će gospodin Dejan Vuk Stanković ovde nama doći vrlo brzo ponovo. Kad se dogovorimo? Od mene zavisi, evo poziv javno upućen. Bio slogan jedan, dva zavisi. Od vas zavisi da li ćete biti sa nama. Ja vas obožavam, vi ste najbolji gledalci na svetu, toliko prijatelji.